Advertising pionir sa ovih prostora Dragan Sakan rekao je i napisao da je Balkan i eros i tanatos, destrukcija i konstrukcija, život i smrt, crveno i crno. Baš ovi kontrasti poslužili su kao inspiracija za 35. broj New Moment magazina, koji je na netipičan način promovisan u Beogradu. A ovoga jutra sa mnom je Svetlana Ćopić, urednica i kreativni direktor ovog magazina. Svetlana, dobro jutro. Dobro jutro. Na koji način je promovisan magazin i po čemu se razlikuje od prethodnih brojeva? Imamo nešto vrlo zanimljivo, dakle, u ovom 35. broju. Imamo. Počet ću od toga gde je promovisan. Može to dobro uvod. Promovisan je u Streljani, u Gun Club, logično. Logično, da bi se promovisao. Promovisali magazin i svi gosti su imali prilike da pucaju tom prilikom. Mnogi od njih prvi put, između ostalog i ja prvi put u životu, u jedan veliki, kao jednu instalaciju koja je predstavljala pištolj. I u stvari sve to se dešavalo zato što je ovaj broj magazina specifičan jedinstven po tome što je svaki primjerak upucan. I to na jedinstven način. Dakle, svaka naslovna strana je drugačija, zavisi od toga gde je upucana. Da, dakle, bilo je morao da bude upucan u jedan određeni deo. Bilo je malo zona tolerancije, ali zato što je ta sama rupa koja je tako nastala postala deo dizajna samog magazina. Svaka stranica je dizajnirana oko te rupe. Sad, naravno, zašto je magazin upucan? Ne samo zato što to je tako zanimljivo, već zato što je na ovaj način podržana jedna akcija Crvenog krsta, koja, ajde da kažemo, nazvali smo za život bez oružja, koja u stvari se bavi smanjenjem oružja koje se nalazi u opticaju na ulicama gradova na Balkanu. Mi smo, nažalost, plodno tle za priču o oružju, zato što podaci, upravo zbog svih ratova koji su se dešavali na ovim prostorima, podaci pokazuju da policija zapravo ne zna koliko ima komada nelegalnog oružja, da ih možda ima 900.000, da ih možda ima 200.000 i čak smo videli neke bizarne naslove, tipa policijska uprava u Nišu moli građane da ne donose bombe u policijsku upravu i tako dalje. Dakle, ima mnogo oružja u našim gradovima. Na ovaj način vi zapravo pokušavate da smanjite taj broj oružja i da apelujete na ljude da se odgovornije ponašaju. Tako je. Mislim, da budemo potpuno jasni, Crveni krst Srbije se bavi time. Mi kao magazin koji se bavi umetnošću i advertisingom ne možemo zaista mnogo tu da učinimo, osim da na ovaj način na ovo skrenemo pažnju i da podržimo to što oni već dugo i temeljno rade. Htjela bih da kažem jednu anegdotu nad konto ovoga, kako kod nas ima jako puno oružja. Svaki broj magazina se, dakle, zahtevan je što se tiče štampe i materijale i često se nešto uvozi iz inostranstva. I dešavalo se tako da sad hteli smo neki određeni papir za naslovnu stranu, pa je to se oteglo, pa trebalo se dovede... Da, dok položi carinsku proceduru, pa sad ćemo... I tako to je bilo veoma komplikovano. Dakle, 3-4 nedelje trebalo da mi dođemo do tog papira. I onda kad smo došli na to da će svaki broj biti upucan, ja sam javila našem producentu, rekla sam kao, a sad ima još jedan izazov, dakle, treba svaki broj da bude upucan. On je u roku od 5 minuta meni već sve to rešio, našo i ko će. To nije bio nikakav problem. Da, i ko će da puca i koji ćemo municiju i koji kalibar. Apsolutno, da. Dobro, upravo te dve sušte suprotnosti, destrukcija i kreativnost su inspirirali se ceo ovaj broj. Dakle, šta imamo u 35. broju New Moment magazina? 35. broj magazina, kao i svaki dosadašnji broj, u stvari nudi jedan zanimljiv presek ili da kažemo neku zanimljivu kao jedan kolaž različitih autora, kreativnih ljudi iz različitih oblasti. Dakle, to su umetnici, neki veoma afirmisani, kao što je umetnička grupa Irvin iz Slovenije, neki lokalni, mladi, još uvek ne toliko možda poznati, ali veoma već u nekim užim krugovima prepoznati. Zatim tu su pisci, tu su... Ja sam negdje pročitao da je i Lazar Džamić u ovom novom broju. Lazar Džamić u ovom broju, u prethodnom i u broju pre toga. On je već naš, da kažemo, stalni saradnik, Bote Miljković takođe. Jako mi je žao, Jovan Ćirilov je trebalo da objavi također i u ovom broju, pošto u prethodnim brojevima uvek bio on prisutan, ali eto, to se nažalost nije desilo. Tako da, vrlo je tako jedan zanimljiv sadržaj, sam po sebi interesantan, zato što svi autori, svi saradnici na jedan sasvim svoj drugačiji način prilaze ovoj temi. Dakle, neki od njih su bili inspirisani destrukcijom, bukvalno u svom radu. Neki na jedan mnogo posredniji način su se time bavili, ali svi zajedno prave jednu celovitu priču koja je jako, jako zanimljiva i često ovako neočekivana kada okrenete sledeću stranu. Odlično. Dakle, upucani magazin, 35. broj New Moment magazina. Svetlana, hvala vam na... Hvala vam.